I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu pričam o tome da li je potrebno imati poklopac na vašem akvarijumu ili onaj kao krovove da izgleda kao kućica akvarijum, znate već na što mislim. Znači ću staviti ovako, pošto mi je lakše za snimanje. Nadam se da neće da vam smeta, spustit ću malo dolje, jer vidjeli se kad malo snimam ribice, neko bude malo mutnije. Snimao sam par klipova, tako vidi se nije baš neki klip, mislim da je ovako čak bolje pošto pričam i o ovome. Znači, poklopac je, reći ću, znači, jedan jedini razlog i moj, da kažemo, najbitniji razlog, možda neko neće se složiti, možda nađeš neki razlog, ali moj najvažniji razlog je zato što, da kažemo, ribice znaju da iskoču iz akvarijuma, ja sam to napominjao par puta da mi se dešavalo, iskoču iz akvarijuma i ako neđete baš u tom trenutku kad ona iskoči, znači imate baš te sreće, to je sa onima sreće, vi neđete tada i vratite nazad, ona će vratno preživjeti ako to nije prošlo već duže vreme. A sada, kad imate staklo, on ne može da iskoči, čak i kad imate tu kućicu, on ide malo lako, tako da ona nema šanse, udarit će ono i vraća se nazad, znači nema šanse da iskoči. Ali kao što vidite, ja ne koristim to, znači ja da vam pomenem i to. Zašto ja ne koristim? Zato što jednostavno bodem u oči i ja to ne mogu da podnesem neko lepo i kad pogledam oko vidim ribice. Gupiki mi se dešavalo samo jedno, dva puta iskoče, dešavalo mi se znači sa zlatom ribicom davno još. Mislim da čak ima i klip o tome. Vama znači preporučujem oboje, znači kad kupujete akvarijum da kupite sa poklopac i da koristite poklopac, iako ja ne koristim, ja sam takav zato što ne volim, znači rekao sam sve razlog zašto ne volim, vama preporučujem, najme da se čujete kad jednom, ako vam se dešavalo da nema te ribice koje tražite u akvarijum, da je jednostavno iskočila, to je ona jednostavno vjerojatno iskočila, možda se negdje sakrila pa je tu uginula, ali da kažemo može da se desi znači da iskoči iz akvarijuma i da to ne primetite uopšte, tako da može to znači da se desi. I to je to drugari, znam da je kratak klip, nije baš neka da kažemo možda tema koju ste očekivali, ali eto rešio sam znači, da snimim tu temu na tome, znači poklopac je da kažemo potreban zbog toga, sada to je vaš, više vaše želje, da li želite ili ne, nije da kažemo obavezno, ali preporučljivo je, znači ja preporučujem, ja ne koristim, ali ipak preporučujem, znači nemojte da pravite grešku koju što pravim ja. Tako da, to je to drugari. Nadam se svidio ovaj klip, ako vam svidio, ostavite like, delite ovaj video i naravno, ako se niste pretplatili na moj kanal, pretplatite se. Pozdrav drugari, do sljedećeg klipa.